Od 7 godine Miloš Vuković već igra futbol. Sa 16 godina prvi put profesionalno igrao sa futbolski klub u Srbiji. Pre 3 godina je počeo igrati za LAC u Austriji i ima ponude od mnogih futbolskih kluba. 2. august se naglo promenio život od Miloša. Otišao sam u Srbiju jer sam imao problema sa povredom, lajstezom. I hteo sam da odem u Banatski Brestovac da namestim to, jer postoji čovjek koji ima 60 godina i koji to savršeno radi rukama, jer ovde su mi svi rekli da moram na operaciju. Krenuo sam dole i vozio sam iz suprotne trake, čovjek prešao u moju traku i ja sam skrenuo desno, izgubio kontrolu nad svojim vozilom, udario u znak, zatim u most. Ispao sam, hvala Bogu, iz auta, auto je palo na 10 metara od mene. Proveo sam dva i po sata na travi dok me nisu pronašli. Završio sam u bolnici, u četiri sata se desio udes, u sedam sam bio u bolnici. Izgubio sam nogu istog trenutka kad se desio udes do kolena. U bolnici su mi rekli da i koleno moraju da skinu zbog oštećenja, infekcije i svega toga. Potpisao sam amputaciju i pristao sam na to. Iste noći kad sam ispao iz auta i kad sam video da sam ostao bez noge, istog trenutka sam rekao sebi to je to, istog trenutka sam se pomirio da nema dalje, više ne mogu da imam nogu, da moram da živim bez noge i pomirio sam se s tim. Nijednog trenutka nisam pustio ni suzu, ni sve. Bio sam samo srećan što sam živ i to je to, istog trenutka sam se pomirio da mogu da živim bez noge. Pa pričam slobodno o ovom zato što sam se pomirio i shvatio sam da je to to. Dosta sam razuman mladić i dosta pokušavam da budem koliko toliko uvek upućen u sve i znam da može da se živi normalno i sa protezom i da život ide dalje, da i bez noge ima života. Sad imam druge ciljeve, druge planove, moram da menjam život iz korena, jer fudbal mi je bio život. Živeo sam od tog, radio sam to što volim i sad moram da pronađem nešto drugo što će da mi ispuni život. Miloša fizička kondicija je velika prednost za njega i zbog koje mu je već sada može da vežba. Zbog toga će se možda i sahraniti vreme u bolnici. Pa rekli su da moram 3 nedelje da budem u ovoj bolnici, ali doktor je video da polako sam treniram, radim sklekove, neke osnovne vežbe i to, da stojim lako na svojoj drugoj nozi, da rekao mi je da će kroz par dana pokušati, da ne moram da budem 3 nedelje, da će kroz par dana pokušati da me prebaci tamo na reha, jer vidi da sve brzo i dobro ide. A napravio sam isto i na Instagramu stranicu, Fantom, u vezi ovog fantom bola koji imam, jer jako stvarno su baš jaki bolovi i to, i pokušao sam ukoliko mogu i koliko mogu da pokažem drugim ljudima da hrabar čovjek može sve i da možemo da živimo i bez druge noge i da samo treba da budemo jaki u glavi i da želim uvek nešto više da postignemo i da idemo dalje sa svojim životom. I da je sve lakše kad pored sebe imate ljude koje volite i koji vas podržavaju. Naravno da se čuje tuga u njegovim rečima kad vide svoje fudbalske slike. Pa kad vidim slike, lepo mi je, srećan sam jer sam bio deo tog tima i to su sve jako divni, dobri momci i uprava. I sve najbolje mogu da kažem eto za tog gospodina koji me čak i ovde mi obezbedio sve uslove za život i sve. To je Wolfgang Edelman. U njemu sve najbolje. On mi je kao drugi otac ovde u Austriji i samo reći hvala i za te ljude sa futsala, stvarno su dobri momci i svi i nadam se da ću i dalje da budem uz njih, možda ne kao fudbaler da im pomognem, ali sa neke druge strane da mogu. Pa trenutno samo razmišljam na oporavak i na rehabilitaciju, da stanem na protezu i da ojačam još malo, ali verovatno bit ću trener ili tako nešto, nadam se u svetu fudbala, ali želim isto da usavršim nemački jezik jer planiram ostatak života da provedem ovde u Austriji, jer zahvaljujući njima
imam sve što sam do sad postigao u životu, tako da pokušat ću da što više pružim i njima kao zemlji i meni i koliko toliko da pomognem ljudima koji su mi sve ovo pružili. Tom klubu u kom sam bio te 3 godine, pokušat ću tamo da radim kao trener i nadam se da ću uspeti u tom. Mislim da je to definitivno bila sudbina, jer sve to da čovjek preživi i da se sve to tako uklopi i desi, da 2,5 sata provedem, da mi se otkači pojas, da me airbag izbaci, da prođem bez jedne druge povrede, da znači, očigledno je Bog imao neku drugu sudbinu za mene i verovatno, siguran sam 1000% da je to sudbina, jer ja u Boga jako verujem i mislim da me samo on sačuvao i samo da me on spasio, jer svako normalno biće za 2,5 sata bez noge, verovatno bi skrvarilo, znači, samo mogu da kažem hvala Bogu i to je to, i život ide dalje i borit ćemo se dalje, to je to.